U ovom videu pokazujem kako napraviti ukusno mini pecivo sa sirom, savršeno za užinu ili zabavu. Pecivo je jednostavno za pripremu i idealno za svaku priliku. Umesto sira možete koristiti druge nadeve poput šunke, spanaća ili pečuraka za raznovrsne ukuse. Recept započinjemo tako što zagrejemo 200 ml mleka i sipamo u jednu posudu. Dodajemo jednu kašiku kristal šećera, 30 g svežeg kvasca, možete i suvi 7-8 g, a onda dodajemo i jednu kašiku brašna. Sad ćemo sve to promešati, ostaviti da ovaj kvasac se naručka brašna i šećera jedno 10 minuta i aktivira se. Dok čekamo da nam se kvasac aktivira, u posudu koju ćemo mesiti stavimo 700 g mekog brašna i dodamo jednu kašiku soli. Pa sad sve to promešamo. Odmerimo zatim 200 ml mlake vode, 30 ml ulja i onda dodamo ovaj nadušao kvasac. Prvo sve se izmeša marjačom, a zatim se mesi testo. Kada je testo ovako skoro umešano, prelijemo ga sa 10-20 ml ulja, otprilike to odmerite. Okrenemo pa onda još malo premesimo. Sad kada ovako dobijemo testo, sve ćemo ovo da rasklonimo pa ćemo ga dodatno izraditi na stolu. Mesimo testo sve dok potpuno ne upije ovo ulje koje smo naknadno dodali. Neće trebati mnogo da se mesi, već samo da se fino svi ti sastojci povežu. I sad ovo testo delim na 4 dela. Pospem ovako sto ispred sebe, pa sad svaki ovaj deo oblikujemo u lopticu. Tako. Ovako napravljene loptice pospemo sa malo brašna i ostavljamo 30 minuta da odstoje. Uzimamo sad jedan po jedan deo testa, prvo ga ovako rukom malo istiskamo, a zatim ga razvlačimo u klagiju. Presavimo na 4 dela i sklonimo sa strane. Sad ćemo mi taj postupak ponoviti. Koliko lepši mi ispadnu ovi krugovi kad ne pričam. Tamo sam sebe pohvalila kako mi lepo izašao krug, da bi sljedeći put, znači, bilo ništa. A da. Sad kada ovo završimo, idemo da otopimo, tačnije omekšamo maslac. Sljedeće što radimo je da uzmemo opet ovako jedan po jedan krug, malo ga još raširimo i sad uzmemo otopljeni maslac i premažemo. Maslac ne otapamo potpuno da nam onako bude skroz stečan, nego kad krene da vam se otapa, a vi ga izmješajte pa ćete dobiti ovako neki premaz. Sad uzmemo drugi deo testa pa ga stavimo ovako na pola. I sad ove ivice razvučemo toliko da se one spoje. Ako priđe malo preko, ništa strašno. Ako je malo kraće, opet ništa strašno. I opet premazujemo. Inače, otopila sam 125 g maslaca. Ovako. Otvorimo. I sad opet premažemo. Ako vam ovako puno visi, slobodno savite. I stavljamo sad 4. deo. I na 4. deo se maže maslac. Ostavljamo ovako 10-15 minuta da odstoji, a mi idemo malo da vidimo šta ima na netu. Sad, posle nekih 15 minuta, ovako podvučete ruke ispod i ovo radite. Ovako, pa malo rastegnete. Pa ovako, pa sa ove strane. Ako neće da vam se ovako razvlači, onda ostavite da odstoji još malo. Ako vam se desi da vam testo pukne dok razvlačite, ništa strašno.
Pošto ćemo testo prebacivati, to se posle neće ni primetiti. Uzmemo i presavimo na trećinu. Uzmete ovaj gornji deo, pa sad i njega prebacite. I sad dobijemo ovako jednu lenticu, pa i nju prebacimo. Lepo napravimo ovako pravougolnik, pa stavimo u kesu. Ali nam treba kesa. Ovako testo nosimo pola sata u zamrzivač. Prvo ćemo ovako rukom istiskati, a zatim ćemo klagijom razvlačiti. Uzmete pleh od rerne i stavite ga ovako sa strane. Stavljate dužu ovu stranu da znate koliko testo trebate da razvučete. Pošto razvučemo, sečemo na 6 delova. Za nadam možete da koristite šta god da želite. Ja za ovu priliku imam sitan sir koji sam posolila i sad stavimo ovako cijelom dužinom. Kad namažemo, sledi savijanje. Ovu ivicu ovako uštinete prstima. Negdje će teti da vam se zalepi, negdje neće. Nije to ni tako ništa strašno. I sad samo okrenete ovako. Isto to ponavljamo i sa ostalim delovima testa. Kada napravimo ove rolatiće, svaki rolatić stavimo u pleh. Zatim ćemo svaki premazati sa malo tople vode. Sad kad ovako sve isečemo, ako ne žurimo, ostavimo pola sata do sada stoji, ako žurimo 30 minuta dok se rerna zagreva. Jedno žumance umutimo sa jednom kašikom mleka i sa time premažemo naše mini pecivo. Dok ovo radimo, rerna nam se zagreva na 200 stepeni i pošto se zagreje, nosimo pecivo da se peče. Mini pecivo je gotovo, vreme pečenja je 20 minuta.